Nema stomak. To nam je od tenisa našeg brata. Čovjek u sportu 10 godina od mali nogu trenirao. Kojega će dovesti? Gledaj što radi, gledaj ovo. Samo ino, ona ga. Ovo je. Odačno je to vrhunsko bugen. Malo je omršeno od zadnji put. Pa jes malo popušto. Jes bugen. Aj kobra. Oni su već puno kako treba. Želio bih pozdraviti svi koji će gledati i koji prate ovaj sport i koji se druže zajedno sa nama. Ovaj ti bik dolazi iz Kaknja, od mog velikog prijatelja Emira. Bik je veoma mlad, ali meni se čini da sam ja tebe viđao i ranije na koridama, otkad je počela ta ljubav. Pa slušaj Čigoja, ja sam ume već možda neki 10 godina. Tu sam trenirao i spremao zajedno sa, što mogu reći da su mi ko braća, Osaid i Emir Majetić. Tu sam s njima odrastao i u tome sam sportu, haman baš ko, ima 10 godina sigurno kako sam počeo to. Pa eto, ispala prilika, pa mi je naletio od Emira. Pa sam u njemu sam ugledao da će biti klasa, da će biti jedna klasa, jer do sad je pokazao sve. Da li si ti njega već puštao sa vršnjacima da se oproba? Puštao sam Čigoja, možda sam imao jedni 5-6 borbi, ali to je sve prijateljski i tako to. Dobro, najbitnije je da on hoće u borbu. On hoće, on što se tiče, on je u tome vrh. Reci mi kako je Biku ime. Mrki mu je ime. A tu kad mi je... Je li on došao sa takvim rogovima ili ste vi nešto pravili? Pa nisam Čigoja pravio ništa. On je meni tako došao, mislim on je došao godinu dana. Prije godinu dana on je meni tu došao. Tako da nije bilo potrebno da se prave rogovi ni šta. Či na neki način ti nisi išao kupao nešto veliko da se odmah takmičiš, ti jednostavno uživaš u tome, imaš ti i vremena i želje, bitno je učestvovati. Baš tako Čigo, ja ti inače budem u Sloveniji, tako da samo o to imao sam želju od ovdje da se kupim bika, ispunila mi se želja, kupio sam ga i ovim putem se zahvaljivam svom drugu, kolegi Emiru što mi je prodao ovakvu klasu, 100% ima sve ima. Znači nisam. Ajde, Mirki. Evo, Čigoja, ide.